Dobro večer, poštovani gledaoci, i dobrodošli u još jednu TV Slagalicu. Čak i kada se sezona odmora zahuktava, ekipa TV Slagalice je tu sa novim pitanjima i zadacima kako bismo se zabavili i proverili naše znanje. Tako će biti i u ovoj 15. emisiji 90. ciklusa. Međutim, odmora nema za našeg plavog takmičara. Na plavoj poziciji večeras Ivan Golubović, pobednik jučerašnje TV Slagalice. Dobroveče, dobrodošli Ivane. Dobroveče. Kako ste? Odlično. Za vama su dve pobede, čini mi se. Tako je. Da li to znači da će biti treća sreća? Šta mislite? To sreće do sada služilo, zašto ne bi u ovoj partiji? Bilo je sreće, bilo je i znanja. Ja vam u svakom slučaju želim mnogo sreće. A evo i vašeg protivnika na crvenoj poziciji je prvi put u TV Slagalici, Aleksandar Marković. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, dobroveče. Kako ste vi? Pa evo nije loše. Rekli smo prvi put u TV Slagalici. Predstavite nam se odakle dolazite. Pa imam je Aleksandar Marković, znači živim i radim u Beogradu. Porodica, dete, 11 godina i tako. Oni su me i motivisali da se prijavim. Odlično, pozdravit ćemo ih. Dakle, imate dobre navijače, treme možda ima, možda nema. I prijatelji gledaju sve. Pratimo često Slagalicu i vidjet ćemo. Ja vam želim mnogo sreće, vaša pozicija je pozicija crvenog takmičara. Sve je spremno i TV Slagalica može da počne. U prvoj igri reč sa više slova osvaja poene. Da vidimo koje slova bira Ivan. Ivan, izvolite. Stop. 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 VN. Stop. PR. Stop. R. Stop. Stop. KS. Stop. Stop. IE. Stop. Stop. AI. Stop. A. Vreme. Isteklo je vreme. Ivane, koliko vaše reči ima slova? 9. 9. Aleksandre? 8. 8. Ivane, izvolite. Sakrivanje. Sakrivanje. Koja je reč vaša? Skrivanje. Skrivanje. Naša reč ima 12 slova i glasi raspirivanje. Aleksandre, da vidimo da li će slova vama ići na ruku. Izvolite. Stop. Stop, stop. A, Z, I. Stop, stop, stop. N, V, T. Stop. Stop, stop. M, A, A. Stop. R i E. Vreme. Nema više vremena. Aleksandre, koliko vaše reči ima slova? Ja ću pokušati 10. 10. Ivane? 12. 12. Ivane? Zanemarivati. Zanemarivati. Šta kažete? Zanemariti. Zanemariti. I naša reč, kao i vaša, ima 12 slova i glasi zanemarivati. Dodatni poeni idu vama. U drugoj igri pomoću matematičkih operacija treba doći do
zadatog broja. Prvi brojeve bira Ivan. Ivan, izvolite. Stop. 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 Tražimo broj 809. Stop. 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 Uz pomoć brojeva 69, 79. Stop. 10:50. Vreme. Isteklo je vreme, čini se da je zadatak bio lak. Ivane, šta kažete, koji broj? Tačan broj. Tačan broj, Aleksandre. Isto, Ivane, izvolite. Otvorena zagrada, 9 plus 7, zatvorena zagrada, puta 50, plus 9. Da vidimo. Da, to je broj koji ste prijavili. A evo kako je naš kompjuter došao do zadatog broja. Na sličan način, ipak 50 puta otvorena zagrada, 10 plus 6, zatvorena zagrada, plus 9. Aleksandre, sada vi birate brojeve, izvolite. Stop, stop, stop. Tražimo broj 229 stop, uz pomoć brojeva. Stop, stop. 28, 29. Stop, stop. 20:50, vreme. Da li imate tačan broj? Možemo da prekinemo vreme. Ja mislim da imam tačan broj. Aleksandre, izvolite. Otvorena zagrada 2 plus 2, zatvorena zagrada puta 50, plus 20 plus 9. Da vidimo. Da, to je tačan broj. Naš kompjuter je došao do tačnog rešenja na sledeći način. Otvorena zagrada 50 puta 9 plus 8, zatvorena zagrada podeljeno na 2. U trećoj igri pomoću 7 koraka otkrivamo skriveni pojam. Više koraka, manje poena. Evo i prvog koraka, Ivane, slušajte. Imaju ga reči. Dalje. Slovo. Ne. Može biti uzlazni. Recite, Ivane. Suglasnik. Ne. Aleksandre? Akcent. Tako je, akcenat. To je skriveni pojam. Evo i ostalih koraka. Može biti dugi kratak. To je reč latinskog porekla. U ruskom je samo jedan. U srpskom ih ima 4. To je naglašeni slog u reči. Akcenat. Odlični ste bili. Evo i deo igre namenjen vama. Slušajte prvi korak. Ja. Prvi je možda i najpoznatiji. Daj. Morate sačekati da istekne vreme da se prijavite. Recite sad. Dalje, dalje. Ivane? Dalje. Figurativno može biti sladak. Poljubac. Prijavite se ili da čekamo da istekne vreme. Poljubac. Poljubac, ne. Greh. Tako je, greh. Evo i ostalih koraka. Može biti roditeljski, povezan je s brojem 7, obično ide na dušu nekome, može da se oprosti, gordost je smrtni. Greh.
Igramo skočka, prvi kombinaciju znakova bira Ivan. Ivan, izvolite. Skočko, skočko, tref, tref. Dva pogođena, ali nisu na mestima. Tref, tref, pik, pik. Jedan pogođen na mestu. Tref, herc, skočko, herc. Dva pogođena na mestima. Tref, karo, skočko, karo. Tri pogođena na mestima. Tref, karo, skočko, zvezda. Sva četiri su tu, nađite mi mesta. Tref, zvezda, skočko, karo. Da vidimo, da, to je ta kombinacija koju smo tražili, poeni idu vama. Aleksandre, izvolite, birajte kombinaciju. Skočko, skočko, zvezda, zvezda. Tri pogođena, jedan nije na mestu. Četiri skočka. Dva pogođena na mestima. Skočko... Skočko, skočko, pik, pik. Da vidimo. Dva pogođena, jedan na mestu. Skočko, srce, zvezda, skočko. Svi su tu, pronađite im mesto. Znači, srce, skočko, skočko, zvezda. Da, to je ta kombinacija. Poeni idu vama. U petoj igri proveravamo opšte znanje naših takmičara. Evo prvog pitanja od 10. Iz kog jezika potiče reč afiks? Potiče iz latinskog. Koja naša rock grupa ima hit Mesečeva kći? Javio se Ivan. Party Breakers. Tako je. Šta proučava nauka osmologija? Proučava mirise. Evo i četvrtog pitanja. Pastrma je vrsta jela, pesme ili veza? To je vrsta jela. Koji deo anatomije se bavi proučavanjem i opisom građe kostiju? Da li znamo? Osteologija. Čiji vođe je bio Tupak Amaru II? Indijanski vođa. Kako se zvao švedski pisac Strindberg? Zvao se August. Osmo pitanje. Koja glumica je igrala Baby Jane u filmu Šta se dogodilo sa Baby Jane iz 1962. godine? Znamo li odgovor? Betty Davis. Glavni grad Gvineje, Bisao, je... Glavni grad je Bisao. I posljednje pitanje za večeras. Koji klub je šampion Srbije u rukometu u muškoj konkurenciji za 2014. godinu? Aleksandre? Partizan. Ne, nije. Vojvodina. Igramo asocijacije da vidimo šta će se dogoditi u posljednjoj igri. Prvi polje u prvoj asocijaciji otvara Ivan. Ivane, izvolite. A1. A1, himna. Kolona država. Tako je, državna ili država, dobro. Dalje. Aleksandre? B2. B2, kulturno. B, blago. Ne, nije. Ivane? B1. B1, genetika. Kolona B, nasljeđe.
Tako je nasljeđe. Imamo država, konačna imovina. Imovina, da, bravo, bravo Ivane. Rešenje kolone V je stanje, G pokretna. Dakle, državna imovina, nasljedna imovina, imovinsko stanje, pokretna imovina. To je konačno rešenje. Da vidimo kako će biti u drugoj asocijaciji. Aleksandra, imate prednost, otvorite prvo polje. B4. B4, časovnik. Kolona B, vreme. Ne, dalje. B3. Odbrambeni. Kolona B, mehanizam. Tako je, mehanizam. Možda konačno, Ivane? Dalje. Aleksandre? A3. A3, žuta. A, boja. Ne, nije boja, Ivane. A4. A4, nosač. Dalje. Dalje, Ivane. Aleksandre? A1. A1, beton. Pod A, greda. Tako je, greda. Možda konačno. Dalje. Greda, mehanizam. Ivane, izvolite. G1. G1, snaga. Kolona G, konj. Tako je, konj. Možda konačno. Dalje. Dalje, Aleksandar. V4. Jegulja. Pod V, električna. Tako je, električna. Da li možda znamo konačno? Greda, električna, mehanizam, konj. Šta kažete, Aleksandar? Snaga. Ne. Ivane? Dalje. Dalje. Aleksandre, opet vi. Dalje. Ivane, šta kažete? Dalje. Aleksandre, šta to može biti? Ne bih znala. Šta vi, Ivane, kažete? Ja ne znam dalje. Ne pada još ništa na pamet. Aleksandre? Stvarno ne znam. Ivane, još jedno vi. Dalje. I vreme nam je isteklo. Dakle, konačno rešenje ove asocijacije sprava. Greda i konj s hvateljkama su gimnastičke sprave. Svaka sprava ima neki mehanizam i električna sprava. I došli smo do samog kraja današnje TV slagalice. I u ovoj TV slagalici bio je bolje Ivan Golubović sa osvojenih 141 poen, dok je Aleksandar Marković osvojio 47 poena. Ivane, svaka čast, 141 poen. Izgleda da je sreća bila na vašoj strani, treća sreća, tako se pokazalo. Kakvi su vaši utisci? Jako sam zadovoljan ovom partijom. Protivnik je bio dobar, nije imao sreće, vjerojatno ko zna sa pitanjima, ali i slagalica isto bila presudna za ovu partiju. Imate li posle svega omiljenu igru? Skočko i ko zna. Dobro. Ja vam želim mnogo sreće u daljem nastupu. Dakle, služit će vas i znanje i sreće. Ja sam sasvim sigurna u to. Aleksandre, kako je bilo? Pa nije bilo loše. Čuli ste pohvale od protivnika? Protivnik odličan. Stvarno su slova presudila, odnosno slagalica ova prva. Tu mi je odmah objasnio. Ponekad je zaista sreća bitan faktor u ovom učinu. Ne, nije bio bolji. Nema tu što. Bili ste i vi sjajni. Pozdravljamo još jedan put vaše navijače. Nećete odavde otići praznih ruku, to je bitno. Dobit ćete izuzetne poklone od nas. Dakle, u pitanju je knjiga Fruškogorski manastir i autora akademika Dejana Medakovića, izdavačke kuće Prometi iz Novog Sada. I to nije sve. Dobit ćete i još jednu sjajnu knjigu Pukovnik Apis. Dakle, isto od izdavačke kuće Prometi iz Novog Sada i od RTS-a izdanje. Dakle, verujem da ove knjige nećete ispuštati iz ruku. Družit ćemo se još, verujem. Poštovani gledalci, došli smo do kraja još jedne TV slagalice. I u ovoj emisiji postavili smo vam brojna pitanja, dali mnogobrojne odgovore, a na pitanje kada se vidimo sljedeći put, verujem da odgovor znate. Sutra na isto mesto i isto vreme. Želimo vam prijatno večer.